Poštovani gledaoci, o novim mehanizmima saradnje preduzetnika iz dijaspore sa srpskom privredom razmatralo se ovog vikenda u Cirihu na investicionoj i poslovnoj konferenciji dijaspore na kojoj su učestvovali i Švajcarci, o tome naši gosti. Vodimo vas i na srpske planine, pre svega Kopaonik, gde će uskoro i početi ovogodišnja ski sezona. A koliko post doprinosi našem zdravlju i kako bi trebalo da izgleda, govore lekari naši gosti. Dobrodošli u magazin Srbija na vezi. Izvolite. Rasla Dunja, rasla Dunja, Dunja i jabuka, Dunja i jabuka. Dunja baca, miris na sve strane. Sve strane, a jabuka, a jabuka, grane u visine, a jabuka, grane u visine. Ne čudim se, ne čudim se, Dunje i jabuke. Dunje i jabuke, već se čudi milo drago, što se na me naljutio, na me naljutio. Ako sam ga pogledala, nisam se disala. Svakog ne se diše, svakog ne se diše, već se diše jedinica ju majke, već se diše jedinica ju majke. Bilja Krstić i devojke iz Bis Trika na početku emisije, ali i na kraju, kroz originalno pojenje uče nas tradicionalnim muzičkim vrednostima Srbije i balkanskih naroda. Profesor dr. Vesna Dimitrijević Srećković, endokrinolog i stručnjak za ishranu, u vreme božićnog posta podsjeća nas na njegove blagodeti za zdravlje, ukoliko se naravno pravilno hranimo. A da li je sve spremno za početak ovogodišnje skijaške sezone na srpskim planinama i do kada možemo da računamo na jeftiniji ski pas, govori Dejan Ćika, direktor Skijališta Srbije. U Cirih na investicionu i poslovnu konferenciju dijaspore i mehanizmima saradnje sa srpskom privredom vodi nas naš gost Miroslav Lutovac, inače savjetnik predsjednika Privredne komore Srbije. Dobro nam svi ovako zajedno došli. Bolje vas našli. Hvala. I da za početak odemo u Cirih s razlogom, je li tako? U Cirihu je na jednom mestu sastali su se preduzetnici iz dijaspore koji su bili u prilici da se upoznaju sa novim mehanizmima saradnje sa srpskim privrednicima, opet kroz poslovni atlas Srbije. Mi ćemo slikom da pokušamo da dočaramo tamošnje dešavanja, a vas zapravo molimo da nam prenesete utiske sa tog skupa i nešto što bismo mogli da kažemo šta su to zaključici. Ili svejedno korist svega ovoga što je tamo bilo? Skup u Cirihu je bio vrlo zanimljiv i čini mi se da će biti i produktivan. Zato što je ovom skupu prethodila jedna opsežna priprema u kojoj je Privredna komora Srbije u saradnji sa određenim agencijama ispitala stanje naših privrednih raspoloženja i došli smo do zaključka da postoji jedno prilično veliko interesovanje dijaspore, privrednika iz dijaspore za uspostavljanje ili nastavljanje saradnje sa privrednim subjektima i privrednicima iz Srbije. I tako se Privredna komora uključila u projekat koji je fokusiran na dijasporu, primarno na Austriju,
Švajcarsku i Nemačku, gde smo i zastupljeni u najvećem broju. Najbrojniji, definitivno. Definitivno najbrojniji. Pa evo, prosto da se nema razlike, bar što se tiče govornog jezika. Pa čekajte, neko kaže da se u Beču više govori srpski gotovo na svakom koraku, a vi nam sad kažete da je ista situacija i u Cirihu. Je li stvarno tako? Pa evo, ja iz ličnog iskustva mogu da vam kažem da i na ulicama možete čuti jezik, naravno srpski, a gotovo da ne postoji radnja u kojoj ćete ući da nećete naći neku osobu koja govori... Sa ovih prostora. Sa ovih prostora, da. Da ne kažemo, hajde, da li je to srpski ili već kako ga ko zove, ali jezik kojim se razumemo u svakom slučaju. Eto, tako lepo ste rekli. Govori srpski da ti se sve razume. Pa ga može da ga zove neko i drugačije. Tako je. Ali je jako bitno što smo ovoga puta u toj nekoj prethodnoj komunikaciji uspeli da prepoznamo i mi, a i privrednici iz Švajcarske, nekih desetak kompanija, firmi sa ovih prostora, koje su zainteresovane da svoje poslovanje prošire i da se pojave na tržištima i Švajcarske, a i Evropske unije. I koje su, s jedne strane, zainteresovane za to da neko se uključi u dokapitalizaciju, da investira u njihov dalji razvoj. A isto tako smo to prepoznali i u Švajcarskoj od naših privrednih subjekata i nekih drugih kompanija. Tako da je ovo u izvesnom smislu bila ciljana manifestacija gde su ljudi znali jedni za druge mnogo ranije, a ovo je bila prilika da ukrste svoja pitanja i odgovore. Što kažete, ništa bez onog direktnog kontakta opet koji ljudi jedni sa drugima razmene, pa i one energije, ili tako, koja je definitivno povuče na kraju. Nisu samo mailovi ono što je dovoljno. Živa reč je živa reč. Tako je. Da, mnogo toga može naravno se obavi i putem ovih modernih tehnologija i one imaju svoje mesto, ali verujte, kad se radi o uspostavljanju poslovnih odnosa i relacija, kad nekome treba da poklonite poverenje, a uz to poverenje idu i veliki finansijski i razni drugi rizici, jako je bitno da sa tim čovekom se dobro razumete i da krenete. A ono što je jako bitno jeste da su one propulzivne grane u Srbiji prepoznate i od strane dijaspore, a i šire, a to su primarno poljoprivreda, moram reći, bar sudeći po interesovanju u Švajcarskoj, takođe energetika u domenu obnovljivih izvora, ali i medicinski turizam, ako mogu tako da kažem, da ga tako nazovem. Ovo je, nadam se da se gospođa neće ljutiti na ovaj termin. Svi ste nekako predstavnici ovih branši, je li tako? Da. Svi se elektrotehnike, tako da je to dobro. I jako veliko interesovanje je bilo za beneficije koje IPART program u poljoprivredi pruža novim investicijama. I u tom smislu smo imali čak i probijene termine u okviru predviđenog vremena za razgovore sa privrednicima. Znate šta je isto jako zanimljivo? Kad malo bolje razmislimo, kakav god je razlog zbog kojih su naši ljudi odlazili s ovih prostora, da ne ulazimo sad u motive, mogu da budu i ovakvi i onakvi, ali kakvi god da su bili ti razlozi, trebalo je imati snage, trebalo je imati samopouzdanja, trebalo je biti spreman na izazove koje donosi novina, trebalo je biti spreman da se uključite u jednu novu sredinu, novi jezik, novu kulturu, novi... I trebalo je dokazati se. Ovi ljudi, svi naši koji su odavde otišli, sigurno imaju veliki broj ovih osobina, možda ne svi sve, ali i u tom smislu to ih preporučuje za poslovne partnere. Ja bih uvek birao ljude koji imaju takve osobine da mi budu partneri u poslu, a čini mi se da ovi naši ambasadori iz Srbije u Švajcarskoj i Švajcarske u Srbiji imaju te kvalitete i mislim da Srbija može mnogo da dobije ako se oni uključe bilo u poslovanje, bilo u ulaganje u ove poslove ili što bi možda bilo i najbolje da se vrati, što sigurno vreme će pokazati. Dakle, u organizaciji Međunarodnog centra za razvoj migracionih politika Privredne komore Srbije i ambasade Republike Srbije u Cirihu, sve se ovo organizovalo, na tom dešavanju i opština Ćuprija, ako se ne varam, imala je svoju posebnu prezentaciju i to je, čini mi se, praksa i link-upa i svih ovih ljudi koji učestvuju u organizaciji ovakvih stvari. To smo videli nedavno u Beču. Opet je neko od opština i mesta u Srbiji imao priliku i da se predstavi. Tako da je to u nekoj komunikaciji i budućoj saradnji sa konkretnim ponudama šta ta određena regija ili opština nudi, ipak mislim da je velika stvar. Pa jeste, evo, to ste lepo uočili, zato što pored skupova privrednika, svi mi znamo da velika prepreka mogu da budu i administrativne barijere. Tako je.
Iako moram priznati da je opšta ocena da su zakonski okviri sasvim dobri, ako ne i vrlo dobri, ali da nam fali malo efikasnosti te administracije koje realizuje određene priče. A morat ćemo da se ubrzamo. Pa ne vidim da imamo drugog izbora i to i naši prijatelji vide. I ovo naša priča, tako je. I zbog toga je bilo jako bitno da se predstave i lokalne samouprave, naročito one koje imaju ambicije da pokrenu privredu u svojoj zoni delovanja. I u tom smislu je ovoga puta bila Ćuprija sa svojim komparativnim prednostima i mogućnostima investiranja, a namera nam je da u narednim koracima to možda bude neke druge. I bit će sigurno. Vi znate otprilike da će sledeći skup ove vrste da bude u Nemačkoj, ako se tako je, u Stuttgartu je planirano, početkom januara ili tako. Pratit ćemo i dalje, imate našu podršku kao što vidite. Hvala vam na ovoj priči. A nacionalna konferencija o filantropiji, koja je imala za cilj da podstakne osnivanje lokalnih fondacija, održana je u Beogradu u organizaciji Trag fondacije. Okupila je stotinak predstavnika javnog, privatnog i poslovnog sektora. Bili smo tamo danas. Trag je regionalna fondacija koja već 23 godine deluje u Srbiji, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini i podstiče građane da svojim aktivnostima doprinesu razvoju lokalnih zajednica u kojima žive ili rade. Naša želja je bila da zapravo pomoći tim neformalnim grupama mi dođemo do toga da one spoje one koji imaju sredstva sa onima koji imaju ideje i da nekako prikupljanjem sredstava od pojedinaca i kompanija u svojim zajednicama ta sredstva i te resurse preusmere na inicijative građana. Ovim oni ne samo da inspirišu već postojeće inicijative građana, već inspirišu građane i da se aktiviraju, da pokrenu svoje komšije, rodbinu, prijatelje, da nešto pozitivno promene u svojim zajednicama i služe kao mesto susreta za njih i kao mesto gde se gradi neko poverenje i neka vera u to da građani imaju moć da utiču na ono što se dešava u njihovom okruženju. Mi smo veoma ponosni na period od sada, eto već možemo da kažemo skoro dve godine, kada smo aktivni u zajednici i kada se stvarno trudimo da pokažemo ljudima da lokalna fondacija jeste nešto što treba da pripada svima nama. To nije nešto što ja vodim ili kolege iz tima, već je to priča na koju svi mi treba da budemo i ponosni, jer zapravo ta priča doprinosi tome da svako od nas da neki svoj doprinos u lokalnoj zajednici, bilo da je to finansijski, operativno, logistički ili na bilo koji drugi način, ali mi zapravo podstičemo ljude da budu sami kreatori nekih promjena i da ne čekaju da neko drugi dođe sa strane, već ukoliko imate ideju, ukoliko imate zamisao kako da nešto ulepšate, sredite u svom naselju, u komšilu, u ulici, pa hajde okupite ljude i probajte da tu ideju realizujete sami. I mi se zaista vodimo tom logikom od samog početka da ljudi imaju vlasništvo nad fondacijom i nad onim što svi mi zajedno radimo. Fond našeg kraja, Zajednica se pita, naziv je programa koji je fondacija pokrenula 2019. godine. Zahvaljujući ovom projektu, do sada su osnovane tri lokalne fondacije u Srbiji, u Nišu, Pančevu i Staroj Pazovi, a slični programi pokrenuti su pre dve godine i u Bosni i Hercegovini. Trag fondacija već dugi niz godina radi na području Bosne i Hercegovine i nama je izuzetna čast da imamo priliku da sudjelujemo u ovom programu fondacija našeg kraja Zajednica se pita i da baš grad Zenica i ljudi iz Zenice mogu da oplemene svoju zajednicu na način da prikupljamo sredstva u zajednici i da potom ta sredstva ponovno vraćamo u zajednicu na način da dajemo finansijsku podršku lokalnim komšijskim idejama. Evo ja mogu podijeliti naše iskustva nakon završetka prvog konkursa i reći da smo dobili mnogo prijava iz oblasti obrazovanja, sporta, kulture, umjetnosti, nekih intervencija u javne prostore i sve dakle one stvari koje dotiču nekog malog običnog čovjeka i koje bi realizacijom tih ideja njegov život učinile boljim. Trag fondacije je tokom dve decenije postojanja podržala više od 1700 projekata u Srbiji i regionu i uložila preko 15 miliona dolara. Mnogi od nas ne vole zimu, a skijanje obožavaju. Sve nam je to blizu, pa i razmišljanje još koliko vremena imamo do popusta za ski pas i šta nas to ove godine čeka na stazama Kopaonika, Stare planine i Tornika. Zato se nama prvi čovjek skijališta Srbije, Dejan Ćika. Čime ćete to da nas obradujete? Kao i svake godine. Znači, onoliko količinom snega, staza, divnik. Sređen prvo, bezbednost skijaša. Naravno. Naravno i popusti koji su u toku. Tako da...
Znaju to već ljudi i prate, Boga mi. Pa to je već tradicionalno postalo. Znači, mi od 15. novembra do 30. novembra znači završavamo... To je prodaja preko web shopa gde dajemo 15% popusta na svetski pasove. Zatim, do 30. novembra, tako je. A i posle imate. Nastavljamo od 1. do 4. decembra sa 10%, a tokom cele sezone odobravamo kogod kupi ski pas preko web shopa 5%. Tako da praktično cele sezone ima određeni popust, samo moraju da se potrude da kupe preko web shopa ski pas. A čini mi se da jedna od najboljih godina za skijaše je bila ova godina i za nas. Neka bude ova, možda upola, bit će super. Tako da svi oni koji su kupovali ski pasove, baš su ih lepo iskoristili. Znači, prosto su i bili dani iz snega toliko da se baš isplati. Sad, da li ti kako ko gleda? Znate, nama je zadnjih 7 godina svaka godina bolja od prethodne. Jeste, tako sigurno. Da što se toga tiče, što se tiče rezultata skijališta Srbije, ako tako gledamo, mi i ove godine očekujemo da oborimo sopstveni rekord. Ali vidjet ćemo. Ja se nadam da će biti sve dobro, kako treba. Dobro, to mali faktor vreme i sneg, što opet pa, dobro, znate šta, da će toga da bude. Jeste, i faktor vreme i sneg, ali mi imamo sistem za veštačko osnežavanje, tako da ne zavisimo toliko od prirodnog snega. Samo da bude minus. Pa minus i malo niža vlažnost, tako da biće sve u redu. Tako da mi startujemo sa Koponikom 8. decembra, zatim sledeće nedelje je Stara planina i četvrta nedelja u decembru je Tornik na Zlatiboru. Jeste, prvi dan ski openinga je besplatno skijanje. Ostalim danima dajemo 30% popusta na ski pas, tako da ja mislim da i ove godine nećemo izneveriti skijaše i što se tiče i popusta, i što se tiče i snega, i uređenih staza, i svega onoga što donosi čar skijanja. Jeste i svake godine ove iza, ipak ste nešto novo priredili skijašima i prosto smo navikli na to da će nešto da bude i ove godine. I ako se ne varam, za one baš skijaše, da tako kažem, fanatike kojima fale i dužine i strme staze i tako, je li reč o spajanju Bele reke, je li tako, 1 i 2? Bela reke 1 i 2, znači te staze postoje odavno. Tako, jeste. Znači, to nije to sporno. Bilo je sporno što te staze nisu bile osnežene sa sistemom za veštačko osnežavanje. A to će ove godine. Tako da se dešavalo da ne postoji, nema dovoljnog snega na tim stazama. I onda gosti koji su bili, na primjer, koji su smešteni dole u Brzeću, nisu mogli na skijama da se spuste do dole. Mi smo ove godine taj problem rešili. Znači i Bela reka 1 i Bela reka 2, kao što ste rekli, najduže i najlepše staze. Praktično 3 kilometra. 3 kilometra i 600 metara. I dovoljno strme za uživanje. Oni koji to vole. Čak Bela reka je ekstremna staza. Ekstremna, apsolutno. Ali opet, znate šta, ima ljudi koji to vole. Prema tome moramo da svači ukus da bude po nešto. Tako je, tako je. Dakle, očekuje se i lepo vreme. Cijela vaša ekipa koje su zaista i profesionalne, spremne su već ono odavno, što se kaže, za gore. Koliko će i skijalište uticati da ne samo zima, zimska sezona bude stvarno dobra i sve više čini nam se i ljudi iz regiona i zato sve ove naše priče koje dolaze i Rumuni i Mađari, raznih tu ima, jel tako, koji dolaze baš na Koponik. Da se malo više govori i onim letnjim terminima i tom vremenu koje može da se popuni. Letos je radio Pančić, čini mi se. Pančić i gondola je radila iz Brzeća. Pa znate šta, mi se trudimo da, kao i svi ostali zimski ski centri po Evropi, gde je njima praktično zimska sezona egal sa letnjom sezonom, negde čak i letnja sezona bolja. Mi se trudimo da našu planine obogatimo sa letnjim sadržajima, da budemo interesantni tokom letnjih meseci. Kao što i sami znate, mi imamo tamo i bob na šinama, i avantura park, i veštačku stenu za penjanje, i bajkove, i imamo izletničke ture. Imamo baš onako šta da ponudimo gostima i tokom letnjih meseci. S tim što se i tokom letnjih meseci pripremamo za zimsku sezonu, radimo remonte. Upravo što ste vi malo pre rekli da je ekipa, znači mi smo praktično sa ljudstvom i sa tehnikom spremni za početak sezone. Što se tiče gostiju, uglavnom su to bili gosti, strani gosti, ajde da kažem, to su gosti iz zemalja
iz bivše Jugoslavije, tako da kažem, iz regiona, s tim što su nam uglavnom većinu čine gosti iz Srbije. Tako da, i naši koji možete da odete svetu, bilo gde, pa kaže opet je najlepše. Da, možete da odete bilo koje evropsko skijalište, ali morate doći bar jedan vikend da odskijete na Koponiku. Iako niste bili tamo, a i viđeni, a ima puno i oni koji dolaze, zaista koji ne skijaju, ali eto, vole planinu i sneg. Frapantan je podatak. Mi imamo, prošle godine smo otprilike imali prosečno između 7 i 8 hiljada skijaša dnevno na stazi. Na Koponiku ima oko 30.000 kreveta, znači da manje od 30% gostiju skija. Što opet, da je u Srbiji, ja mislim, 2% ili 3% populacije samo skija. I mi ćemo se truditi u narednom periodu da preduzmemo određene akcije, da radimo na edukaciji mladih skijaša, da možda neke trenažere postavimo po školama, da mogu da gajimo taj, jer mi smo ipak nekako više bili za neke kolektivne sportove opredeljeni ovde. Nismo bili za individualne, za skijanje, tek o tome je bilo. A koja je vaša poruka za sve one ljude, a mnogo ih je sada dole smešteno u vikend naselju, to je znači nekih otprilike 5-6 km od centra grada na onom putu ka Rudnici. Tu je zaista mnogo skijaša i svi se nadaju to nekoj gondili koja će možda krenuti iz Jošaničke banje pa tu da bude među stanice ili kako već, ali bi značajno rasteretila i saobraćaj i taj dolazak u centar. Svakako, kao što je gondola iz Brzeća do Malog Karamana, sad se pokazalo koliko je to opravdano iz više razloga, s tim što i mi imamo u našem planu izgradnju gondole iz vikend naselja. Sad, u ovom momentu nedostaju nam sredstva, iskreno da vam kažem. Tako da, kad sredstva budu obezbeđena, mi ćemo gondolu napraviti. Evo, to da uputimo tu priču ka privrednicima i za možda pripremi toj nekoj sledeće, je li tako, ove konferencije negde u svetu. Ja sam sigurna da je naše ljudi iz dijaspore i tekako zainteresovani. Dobro su došli. Za konkretnu priču, pa malo li je, nego gondola na Koponiku, jedna koja će značiti mnogo. A dok ne bude gondola, ja svima preporučujem da ne koriste sobstvena vozila, nego svi smeštaji imaju svoje šatle, autobuse, nek idu sa njima prema centru skijališta, ipak da se ne stvara gužva u centru. Parking ispred. Tako, imamo i garažu koju smo napravili pre tri godine. A pre garaže bih ja savjetovala ovima iz vikend naselja i ovaj... Sunčanu dolinu. Tako je, Sunčanu dolinu. Tako, imaju konekciju sa skijalištem, tako da... Hvala vam na ovoj priči, radujemo se početku. Hvala, ja vas očekujem na planini. Naravno. Hvala. A odlična preporuka za zdrav život je fizička aktivnost svake vrste, jednu smo već spominjali do sada, pre svega prilagođena i starosnoj dobi i zdravstvenim mogućnostima svakog od nas. Pitanje za našu doktorku, koja je značajan deo svog radnog veka, što u nauci, što kroz rad sa pacijentima kao endokrinolog, posvetila ishrani koja nas spašava od raznih bolesti današnjice. Čini se jednostavnim, ali mnogo svi grešimo što od neznanja, a što od toga da nam je teško da se uzdržimo od mnogo toga. Je li tako? A vreme slava, doktorka. Jeste, zaista vreme slava, ali to će biti sada posne slave, je li tako? Tako je, tako je. Vreme posta, a možemo da kažemo da post može da doprinese prevenciji svih onih bolesti koje možemo i zdravim stilovima života da postignemo, kao što je mediteranska ishrana. Koji ja propagiram. Kako sad mediteranska u sred zime? To nam objasni. Evo sad ću vam reći... Ili skijaši, na primjer. Da vam kažem, kad kažemo mediteranska ishrana, ja kažem, to je u stvari naša tradicionalna srpska ishrana, samo malo obogaćena maslinovim uljem, da bi time imali povoljan efekat na lipidni status, na holesterole, na krvni pritisak i obogaćena ribom, plavom ribom, znači morskom ribom, koje ima i fosfor, i kalcijum, i D vitamin, i dobre za insulinsku rezistenciju, dobre za naše buduće majke koje su u pripremi za trudnoću. Tako da, u stvari, to je jedna ishrana koju mi možemo svi da primenjujemo. A kad govorimo o postu, post je ekvivalent mediteranskoj ishrani.
Zato što u postu imamo isto ono što je u mediteranskoj. Mi znamo da smo naučno dokazali da mediteranska ishrana može da bude dobra u prevenciji i gojaznosti, i metaboličkog sindroma, i predijabetesa, dijabetesa, masne jetre, hipertenzije, ateroskleroze, kancera, depresije kod gojaznosti, infertiliteta, neplodnosti kod žena i kod muškaraca, sindroma policističnih jajnika, dakle brojnih poremećaja kojima ja se bavim svih ovih decenija. Ali ja tvrdim da to isto možemo postići hrišćanskim postom. Zato što post, šta čini post? Pola kilograma voća dnevno, pola kilograma povrća, obilje žitarica koje imaju dijetna vlakna koje će učiniti da imamo sitost, da imamo dobru regulaciju i šećera i masnoća, da održimo dakle, stomačnu gojaznost, da korigujemo i održimo dobru telesnu težinu. I na taj način preveniramo dijabetes i sve pobrojene bolesti. Dakle, to je jedna, to je komponenta voće, povrće, žitarice, maslinovo ulje, malo prepomenuto zbog svih korisnih efekata, plave ribe dubokih mora ili druge ribe, jeli, možemo i jezerske ili rečne. Znači, sve ovo čini da mi možemo da preveniramo postom, znači i ove bolesti metaboličke, je li tako? Dijabetes i ostalo, ali da i aterosklerozu. I ono što bih jako istakla, vidite, mediteranska ishrana se razlikuje u tome što ona sadrži mlečne i proteine i masnoće i mesne i jaja, naravno, čega nema u postu. A primećeno je u naučnim istraživanjima našim da ljudi koji su manje jeli, dakle, životinske belančevine i masnoće, imali su niži jedan faktor, biohemijski faktor koji ja izučavam već godinama, koji se zove homocistein i koji je direktno odgovoran i za infarkt, i za šlog, i za promjene na karotidnim krvnim sudovima. Dakle, ljudi koji se hrane biljnom ishranom poste, imaju manji rizik za sve ove pobrojene bolesti ateroskleroze, što smo mi dokazali znači, u našem radu, prateći dakle, i stanovništvo naše, a prateći i duhovne, znači i monahe i ljude koji poste. Znači ja sam analizirala, pošto lečim veliki broj našeg sveštenstva, da su te vrednosti, dakle homocisteina u toku posta, znači bile znatno niže nego u ostalom periodu godine, a niže i kod onih koji poste u toku godine. Ali možete nam reći koje su to praktično zamke ovog posta, zato što ne znamo to svi pravilno da koristimo. Gde najčešće grešimo? Pa kažu ljudi da su se za vreme korišćenja te postne hrane zapravo i ugojili i tako dalje. Pa vidite gde je greška. Greška je ako mi post svedemo na proizvode od belog brašna, na pekaru, na peciva, na neke slatke namaze ili tako koje ćemo koristiti i svakako da ćemo se ugojiti. Ako koristimo recimo margarin koji jednostavno ima mnogo transizomera i može da pogorša i holesterol, i LDL holesterol, i trigliceride. Pa što mi oni posni majonezi, takozvani? Pa nisu nam potrebni majonezi. Ja ću sad dati konkretne primere. A evo mogu da kažem i za naše gledalce. Vi znate one moje šarene tanjire koje ja pravim posne, slikam, dajem recept i oni su svi objavljeni na sajtu www.endokrinolog.rs kao mediteranska ishrana recepti. Dakle, suština je da u tom našem tanjiru bude dosta povrća. Mi sada ako smo napravili turšiju, ako smo bili vredni, napravili turšiju, još može da se napravi i da se kupi, mi ćemo kroz to fermentisano povrće uneti, znači ova dijetna vlakna, ali ćemo šta još učiniti za naš organizam? Povećat ćemo imunitet. Jer recimo imunitet možemo upravo koristeći turšiju da povećamo zato što ima s jedne strane dijetna vlakna, a dijetna vlakna ne samo što će nam učiniti da mi smanjimo stomačnu gojaznost, dijetna vlakna će nam značajno biti za imunitet jer će činiti baštu, prebiotsku baštu u našem digestivnom sistemu na koju će da rastu korisne probiotske bakterije koje ćemo mi da unesemo recimo iz turšije u toku posta. Tako na tom tanjiru... Pa gde ćete bolje? Jeste. Na tom tanjiru, recimo, stavit ćemo nešto od variva, kao što, recimo, napravit ćemo i kiseli kupus, apsolutno, kiseli krastavšići, paprika, šargarepa, sve što može, razne te šarene salate. Pečurke ćemo koristiti u najrazličitijim oblicima. Napravit ćemo prebranac, znači, pravit ćemo kuvana jela, kuvan graša, kuvana boranija, sočivo. Napravit ćemo namaz, humus, koji se pravi od lebije, gde se dodaje i tan, i maslinovo ulje, i limunov sok.
i mi ćemo tan da koristimo kao namaz. Ili recimo, evo ja sam ovih dana, kako je post počeo, maslinovo ulje koristila kao namaz. Napravim bruskete, dakle, od hleba, od celog zrna, pa stavim recimo maslinovo ulje, stavim onda turšiju, stavim recimo u danima kada možemo da jedemo, stavit ćemo znači, i nešto od, naravno od ribe. I još bi nešto apelovala, vidite, ako, da, sve više ljudi koji poste. Mislim da mi mora, da i duhovnici treba da podrže te ljude da ne mora da bude strog post, ne mora da bude monaški post na vodi. Neka to budu ublaženi postovi koji će sadržati ulje, a onima koji su preležali tešku bolest, koji su imali karcinom, da mogu da koriste, da budu post da bude i na korišćenju ribe tokom posta. Ceo post da koriste na ribu. Da to bude jedan podvig, znate. Jednostavno da isključimo malo, da isključimo znači mesne, mi ćemo mesne proizvode i mlečne, mi ćemo preporoditi naš organizam. Mnogo ćemo učiniti dakle za naše zdravlje, jer vidite i onog što kad sam malo prerekla u prevenciji kancera. Znači, post nam je važan u prevenciji dijabetesa, ateroskleroze, a i kancera. Dakle, to nam je cilj da smanjimo hiperinsulinizam kroz postnu ishranu i time ćemo redukovati kancer. A navela bi jedno naučno istraživanje koje je rađeno na kunićima, davana je jedna toksična supstanca da se izazove rak. I desilo se, oni kunići koji su hranjeni mrsnom hranom dobili su rak. Oni kunići koji su hranjeni biljnom hranom, to je kao ljudi koji poste, oni nisu dobili rak. Eto, malo li je. Doktorka, hvala vam na svim ovim korisnim informacijama. Samo delić ovoga da primenimo i mi smo već učinili veliku stvar. Možda samo još jednu stvar da dodam. Jako je važna. Kažete. U postu postižemo smirenje, a kad postignemo smirenje, smanjili su se naši hormoni stresa, adrenalin, noradrenalin, glukagon, hormon rasta, kortizol, koji dižu i šećer i masnoću, koji dižu i pritisak, a ovo troje čini aterosklerozu. I još nešto. Kad postignemo smirenje, mi smo podigli našu antioksidantnu zaštitu i time prevenirali sve autoimune bolesti i prevenirali rak. To je još jedan mehanizam. I podigli imunitet, je li tako? Naravno. Ali kroz post da ne bude samo kroz hranu, neka post bude i kroz naša dobra dela. Mm-hmm. Da širimo ljubav, da činimo jedni drugima ono što bi želili da drugi nama čine, da služimo jedni drugima i da ne očekujemo ništa za uzvrat. To neka bude poruka i ove emisije na kraju. A ja sad predlažem da odemo do hrama Svetog Save, evo i na koji način. 7 sati udara. Kako da sačuvamo našu tradicionalnu muziku, otrgnemo od zaborava, približimo mladima i damo mogućnost da je zavole? O tome već decenijama brinete vi i svi oni koji su zajedno sa vama. Što kroz razne radionice, nastupe i ovde, i u regionu, i svetu. I to ne samo naša, da kažem, srpska tradicionalna muzika, nego i muzika balkanskih naroda s ovih naših prostora. Pa da, evo, ja samo moram da kažem da sa Bistrikom već slavim, proslavili smo u stvari 20 godina rada. A evo, podmladak Bistrik radionica slavi upravo 10 godina rada. To su, neke su baš bile male kada su došle pre 10 godina. Imamo dakle, još uvek članice koje su još iz onog vremena kada su baš ono, tek počele da pevaju u radionici. Šta je tu važno? Pa važno je pre svega samo da sačuvamo te negde naše tradicionalne pesme koje je neko poslao sa nekog izvora davno. I da probamo da sve to negde nekako prenesemo u današnje vreme. Jako je važno da to budu slušljive pesme i da to budu pesme koje se lako pevaju i rado izvode. Živimo brzo, danas je tako vreme, i niko nema vremena nešto sada za neke velike eksperimente tog tipa, ali svakako svi vole da čuju nešto što je folklor, što je tradicija, barem je to uvek tako bilo, to jeste i sada, mi imamo baš vernu publiku i ne samo ovde kod nas u našoj zemlji, Bistrik je proputovao skoro ceo svet, bili smo na značajnim tim festivalima. Osvajali onoliko nagrada, nema gde se niste pojavili u ovim inostranim zemljama među
stranim narodom koji su prepoznali, ne samo oni naši ljudi. Tako je, tako je. Ali ja moram da pohvalim posebno radionicu Bistri koja je sastavljena od mladih pevača iz čitave Srbije. Ovo je samo jedan mali deo devojaka koje pevaju u Bistriku. Kažem, spremamo koncert i volela sam da vas sve pozovem u subotu u Kolarcu, u Kolarčevoj zadužbini. A sada ćemo pevati jednu pesmu sa Kosova, poznatu pesmu. Svu noć mi Bilbil prepeva. To je prelepa pesma, jedna ljubavna pesma, a naše narodne pesme, zaista kada pevaju o ljubavi, odmah se zaljubite. Šta da vam kažem? To 100%. A onda još i kad čujemo ove glasove, ono a kapela, bez ikakve pratnje, uživo iz našeg studija, to je onda prava stvar. Nama je još ostalo, poštovani gledalci, da kažemo da ste gledali magazin Srbija na vezi sredom od 21 sat na RTS Svetu. Gledajte nas ponovo i u subotu na drugom programu RTS-a od 11 sati i 30 minuta na YouTube-u i RTS Planeti kad god poželite. Doviđenja i svako dobro. Izvolite. Hvala. Svu noć mi